Bez dobre muzike nema ni dobrog raspoloženja. Zato i ovu radnu nedelju započnite uz DMSA televiziju i estradne vesti. U Soko Banji nedavno je održana manifestacija Srbija više od lepote, na kojoj su se pojavile mnoge poznate ličnosti. U okviru obeležavanja 185 godina organizovanog turizma u Srbiji i Soko Banji, u Soko Banji održana je manifestacija Srbija više od lepote, posvećena turizmu, wellnessu, lepoti i zdravlju sa bogatim programom u organizaciji producenta Dejana Pantića. Program obeležavanja 185 godina organizovanog turizma u Srbiji i Soko Banji započeo je svečanom sednicom na kojoj su podeljene pohvalnice zaslužnim institucijama. Nakon toga prisutni su uživali uz nastupe popevača Bojana Marovića i čuvara tradicionalne izvorne muzike Sestara Gobović. U književnom kutku koji su organizatori poklonili posetiocima Soko Banje, svoje knjige predstavili su Vanja Bulić, Radmila Tonković i Maja Volk. Drugog dana manifestacije na letnjoj sceni usledila je velika žurka sa izvođačima 90-ih, koja je okupila više od nekoliko hiljada posetilaca, a među izvođačima su se našli Baki Be Free, Grupa Luna, Trike Fix, Beat Street, Twins, Zorana Pavić uz pratnju DJ-a i mnogi drugi. U tvoje bebi ja ću biti žetva, za tvoje usne ja ću biti kletva. Na tvome nebu ja ću biti druga, ali tebi nikad neću biti druga. Ibica i Bomba konačno su ugledale svetlost dana. Marina Visković, na radost mnogobrojnih fanova, nedavno je objavila dve pesme. Leto vrelo, ljubav gori, jaki ko špica, svi sad znaju ko su ova poznata lica. Samo naša priča stara, sve drugo novo, nema nazad, samo napred, živim za ovo. Leto vrelo, ljubav gori, jaki ko špica, našim vlaznim avionom prava cipica. Zima, aspen, polorado, ljubav ko stena, znamo dragi nigde.
Marina Visković nedavno je izdala dve nove pesme koje nose naziv Ibica i Bomba. Pesme su za kratko vreme već osvojile srca publike, a ono što je svakako nesvakidašnje je i to da je isti maneken imao glavnu ulogu u spotu za Marininu pesmu Piće i tablete. A na pitanje zašto uvek baš on, Marina je objasnila: "Momak se zove Matija Radošević i nekako sam navikla na njega. Sve odradimo brzo, on lepo izgleda, dobro se snima, jednostavno mi prija za posao. Nema ništa više između nas od poslovne saradnje, moram to da naglasim", istakla je popularna pevačica. Marina je veoma zadovoljna novim pesmama. Tekst za pesmu Ibica radila je Marinina drugarica Bojana Ružić, a muziku i aranžman Bojan Vasić. Dok muziku i tekst za drugu pesmu Bomba potpisuje Anđelina. Oni samo idu, viču svi, ona je bomba. Nije meni ovaj život generalna proba. Hajde kaži koliko njih još treba da me proda. Ti nemoj da me prodaš. Oni samo idu, viču svi, ona je bomba. Nije meni ovaj život generalna proba. Hajde kaži koliko njih još treba da me proda. Ti nemoj da me prodaš. Pratili ste još jedne estradne vesti. Već sutra vas očekujemo sa novim informacijama iz sveta poznatih. A do tada uživajte u dobroj muzici DM sa televizije i svako dobro.